E, Dule, šta igraš to? E, kocka, Cuphead. Može li još nešto da se igra na tom laptopu? Pa gledaj, u principu može da se igra Rocket League u 60 FPS-a, 1080p medium i... Znači, Doom Eternal ne može? Ne može Doom Eternal, ništa od novih igara. Jednostavno, Iris grafička karta nije dovoljno jaka. Mislim, ovo je prenosnik, ali ja ga obožavam, ali... Volao bih da može nešto bolje. Malo bolje razmislim, imamo Thunderbolt 4 port ovde. Može mnogo bolje. Pozdrav se, Kiraši. Baš kao što rekao na početku videoklipa, u onom mini skeču, kako gotovo nazovem uvodu, volim sve vezano za ovaj U4 GB laptop. Pre svega, prelaganje, baterija jako dugo traje, performanse za to što radim ja u Photoshopu i Premiere-u su više nego dovoljno dobre, nosim ga gde god hoću, opet ponavljam, mega je lagan, svega 910 grama. Međutim, Iris grafička karta jeste dobra za produkciju, jeste optimizovan za Adobe pakete i slično, ali nije optimizovana za gaming. Sada, koliko to nije optimizovana za gaming, ta grafička karta, napravio sam par benchmarka i uhvatio sam screenshotove, pa da ne topio mnogo, krenemo po redu. Dakle, Shadow Tomb Raider, 1080p rezolucija, medium podešavanja, average frame rate... 6. Ne 6000, ne 600, ne 66. Dakle, grafička karta za one hardwareske sladokuce koji žele da uživaju svakom frame-u te igre. Šalom stranu slideshow, dakle, bukvalno ne možeš igrati. Benchmark program je konkretno Superposition, u 1080p rezoluciji na medium podešavanjima 986 bodova, zapamtite tu cifru, mada ne morate, zapamtit ću ja, i u 4K Optimize, u tom istom benchmarku, 424 boda. Što bi se reklo, ne možemo da se igramo na ovome laptopu adekvatno na način koji bih ja želao ili da recimo priključim to na neki ovakav monitor, jednostavno dobijem vrhunske grafičke performanse. Ok, Sekiraši, pre nego što se bacimo na instalaciju i da vidimo kakve smo zapravo rezultate dobili, podsjećamo vas da je ovaj video podržao Surfshark. Surfshark je moćni VPN koji vam omogućuje privatnost prilikom boravka na internetu i štiti vaše podatke od malvera. U potpunosti maskira vašu IP adresu, tako da ni provider ne može da zna što tačno radite, u prevodu možete vrlo lako da skidate torrente itd. itd. Omogućuje pristup stranicama koje su inače blokirane u vašoj državi, također pruža pristup pristupačnim cenama na nekim stranicama. Verovatno ste već primetili da nemate pristup celoj Netflix bazi, odnosno ako gledaš iz Srbije, Hrvatske i regiona, ne vidiš cel Netflix, međutim ako instaliraš Surfshark, pristupit ćeš celo Netflixkoj bazi ako recimo izabereš SAD i onda što se daje u SAD-u, gledaš i ti kod kuće. Ok, ali sve ovo ste već znali za Surfsharka, da li ste znali da postoji sad i Surfshark antivirus? E pa tako je, do 4.7. odnosno 4. jula, 4. jul, dan nezavisnosti, ok, ne, mislim ko zna šta će se desiti do tada. Šalu na stranu, do 4. jula ako se registruješ i kupiš Surfshark VPN dobijaš i besplatan Surfshark antivirus, što je sjajan deal. E sada, najbolja stvar vezana za Surfshark je to što praktično sa tim jednim nalogom imaš pristup neograničenom broju uređaja, tako da vrlo lako možeš da podeliš troškove sa ortacima, bratom, sestrom, tatom, mamom, s kime god i da instalirate to na praktično bezgraničan broj uređaja. A pored svih tih benefita postoji i 30 days refund policy, odnosno ako ti se iz nekog razloga nakon 30 dana korišćenja ne svidi Surfshark, jednostavno uradiš unsubscribe, oni ti vrate novac i to je to. E sada, mislili smo i na vas, Sekiraši, ukoliko iskoristite kod iz opisa, odnosno X-kod, i registrujete se i kupite Surfshark, dobijate 3 meseca besplatno i dobijate popust od 83%, ali ovoga puta dobijate na sve to i antivirus, samo do tog Independence Day-a rešite to. Uglavnom da ne topim više. Ništa vas ne košta da probate, a ja se vraćam na instalaciju. Kompanija Cooler Master nam je poslao, odnosno tražio sam im ovo novo kućište na test, ovo eksterno kućište za grafičku kartu koje koristi upravo Thunderbolt standard, kako biste ubacili neku eksternu grafičku kartu i dobili mega performanse. Oznaka ovo kućišta je Master Case EG200, odnosno External Graphic, verovatno je ovo EG skraćeno toga. Ubacit ćemo ovu grafičku kartu unutra, u pitanju je referentni AMD Radeon RX 6800 XT, dakle mrcina, opušten igranje u 4K rezoluciji, pa da ne tupim mnogo, evo šta sve dolazi u paketu i kako izgleda ovo Cooler Masterovo eksterno kućištvo. Dakle, ovdje imamo jedno detaljno uputstvo, ja cenim kada ljudi
ljudi naprave dobro i kvalitetno ilustrovano uputstvo. Ovo je mnogo više od eksterne grafičke karte, odnosno kući što je eksternu grafičku kartu, jer možete ubaciti i hard disk, da nakačite dodatne USB portove i još to neke stvari. Sad ću vam sve to demonstrirati, odnosno pokazati, jer smatram da ovo je jedna jako cool stvar. Dok god imate Thunderbolt 4 port, odnosno zapravo ovaj uređaj je Thunderbolt 3, na laptopu imamo Thunderbolt 4, ali je kompatibilno unazad, dakle, možemo da stavljamo. Zašto je ovo cool? Zato što već na vaš dobar laptop koji već ima jako dobru grafičku kartu možete da proširite performanse za laptopa, pogotovo je ovo gotivno u nekome, da kažemo, režimu rada, gde praktično imamo potrebu za tim sirovim GPU performansama u nekom blenderu, u nekom renderingu i slično, takođe možemo da se poigramo. A ono što je takođe zanimljivo, da sa ovom mašinom možemo da proširimo i performanse samog desktopa. Ovdje imamo tri USB porta, ovdje imamo jedan port koji ide do računara koji omogućava da ovi portovi rade, imamo napajanje i imamo prekidač za paljenje ovog uređaja. Sa prednje strane imamo mogućnost da otvorimo ovako sve i da ubacimo neki 3.5-inčni hard disk, koliko god hoćete velik, ili 2.5-inčni, na ove ovde SATA portove, odnosno imamo tu konekciju. Sa donje strane imamo mogućnost da odvrnemo ove šrafove i šta dobijamo sa tim? Praktično dobijamo nosač za laptop, dakle možemo naš laptop da ubacimo recimo ovako ovde. Tako praktično dobijemo jednu malu mašinu, a opet se izgleda kompaktno, lepo i uredno i sve kable provedemo ovde. Ali prvo moramo da ubacimo grafičku kartu tako da ćemo da odvrnemo ove šrafove, koji su by the way thumb up šrafovi, odvrćemo ih uz pomoć prstiju. Odvrćemo ovu stranicu levu, pristupamo uređaju, sa ove strane mesh, odnosno mrežica, što je jako dobro. Imamo sto nekih zaštitnih stvari, što je Cooler Master jako to lepo rešio. I ovde dobijemo sve preko potrebne kablove. Sa koji su to kablovi? Pre svega kabel za napajanje, USB 3.0B port na USB-A, to je da priključimo na laptop i dobijemo dodatne USB portove, i Thunderbolt 3 kabel. Mini ITX napajanje očekivamo 550 W, što je više nego dovoljno za bukvalno bilo koju grafičku kartu koja fizički može stane unutra. Imamo PCI Express slot, imamo kontrolersku logiku, imamo te USB portove, SATA, konektor i sve to povezamo da funkcioniše i radi. Koliko imamo konektora za napajanje grafičke karte? Pa imamo 8 6 plus 2 konektora, više nego dovoljno za bilo koju grafičku kartu, opet pa ne samo ako fizički može stane, a čak imamo jedan dodatni SATA konektor ovde. I ovde imamo jedan ventilator, koliko vidimo, 92 mm. Dobro se kirašio, ne tupio mnogo, hajde mi da ubacimo grafičku kartu. Mislim, napajanje radi savršeno, nema šta, hvata vazduh odavde, odmah izbacuje gore, airflow je dobar. Sad kako se ubacuje grafička karta, moramo da skinemo ove ovde šrafove, za to nam je potreba nalata. Ono što je sjajno i ono što vidimo ovde kao neku veliku prednost, što danas sutra ako, ne znam, grafičke karte porastu mnogo u potrošnju, možda zamenite ovo napajanje. Ne vidim razloga što ne bi mogao staviti bilo koje mini ITX napajanje ovde. Mada ovo 550 W, opet ponavljam, je više nego dovoljno za bilo koju grafičku kartu, uključujući i 3090 Ti. Idemo na grafičku kartu. E sad, super što imamo dve grane ovde. Pa ćemo po jednu granu, pošto ova grafička karta iziskuje 2x8 pina napajanje. Dobro. Grafička karta je kliknula. Prvo vam kažem, ovo izgleda mnogo dobro. Ima prostora za još dužu grafičku kartu, ali grafička karta definitivno mora bude dual slot. Mislim da je to Cooler Master malo failovo, trebao je napravi šire, pošto sad dolaze sve veće i veće grafičke karte. Da vam objasnim na što mislim. Evo konkretno ovaj 3070 Ti GB, mislim ok, jeste predimenzionisano hlađenje, ali 1, 2, 3, 3 po slota. Nema šanse da upadne ovo kućište, znači bukvalno nema boga. Šta ga sprečava, mislim čak bi grafička karta mogla da viri ovako, sprečava ga ova prečaga ovde. Dakle, ovaj kabel da bi dobili funkcionalne ove ovde portove. Ne vodim ovaj B kabel, mislim da ovo je jedan najglupljih standarda ikada. Taj micro USB 3.0. Stavljamo sve u Thunderbolt port. Stavit ćemo laptop ovako, čisto da biste skapirali šta se tu tačno događa. E sad, gde je Thunderbolt 4, kako on izgleda? Pa izgleda kao USB-C port. Izgleda kao USB-C port, ali nije. I šta je fora kod ovog standarda? Fazon je što provlači i display, i LAN, i audio, i sve što vam padne na pamet. Mnogo moćan standard. USB port, priključujemo u prvi USB koji ne letimo, odnosno konkretno ovaj ovdje. Performance mod, palimo prekidač. Dalje nećeš moć! Nemojte da vam se desi isto kao i meni, nisam upalio ovdje napajanje. I onda me uhvatila panika, rekao pa da li je moguće, rekao da je došao sample koji je crko. Baš bi se smorio jer se mnogo radujem ovoj priči. Onda da sad ste vidjeli kako se otvara, imamo ovdje dva šrafa i onda otvorimo bukvalno cijelo ovu, cijeli poklopac. Mislim, sve je fora, može se otvori sve ovo,
i zbog bolje luftiranja. Kocka snimaj sad ovde, pošto ovde imamo Thunderbolt 4 kontroler. Tako da, kad upalimo sad ovde mašinu, ovde imamo da će se upali, kad imamo na power. Ne radi to bez kabla. Opet sam debil, bate, ono. Nisam priključio struju ovde. I kao, stojim i kao... Okej. Okay. Čuli smo i Windows. PCI device, sad će on to sve da instalira, da pustimo da priroda sve radi sama. Naravno, potrebno je štapa, potrebno je instaliramo driver za grafičku kartu. Ali, po display adapters, se pojavilo sve što treba. Dakle, Microsoft Basic Display Adapter, pa da ne tupio mnogo, idemo na instalaciju toga. Nakon restarta nastavlja se instalacija drivera. Ok, instalirani su svi driveri, odnosno instalirani je driver za grafičku kartu, klasično ono, quick setup, stavit ćemo da optimizuje sve za gaming, continue. Po performance tabom možemo da čak i overclockujemo grafičku kartu, se zezamo s tim, suština je da imamo na raspolaganju grafičku kartu. Sada ovde u ćošku smo dobili AMD X-Connect tehnologiju, gde možemo da izbacimo grafičku kartu ukoliko želimo sad negde da krenemo, da ne moramo gasimo laptop, da kažemo koje će sve aplikacije da koriste ovu grafičku kartu i slično, i sama tehnologija. Tako da, hajde mi sad lepo se bacimo na samo vrtenje benchmarka. Vidimo 16 GB memorije, tako da je ovo definitivno RX 6800. Oki Sekirashi, mislim, očekivan skor. 16.285 bodova, čisto poređenje radi 986 smo imali sa Iris grafičkom kartom, 16 puta brže. Minimalni frame rate 63, a kod Irisa 6, average kod Irisa 7, kod ove grafičke karte 122 i maksimalni 168, ok, nije bitan, ali maksimalni kod Irisa je bio 9. Pošto ovaj procesor nije mnogo brz i nije mnogo jak, mislim, on može par jezgra da podigne čak i do 5 GHz, možda i jeste zanimljiv u tom smislu, ali nema mnogo keša, odnosno nema masivan keš. Rezultati bi bili naravno još bolji ako stavite neki brži grčki laptop, ali šta je suština? Mislim da će u 4K rezoluciji biti još dramatičnija razlika, pa hajde to da provrtimo. U 4K rezoluciji Optimize 10.337 bodova. Minimalni frame rate 63, average 77 i maksimalni 90. A Iris 3 frame-a za minimalni, average 3 i maksimalni skoro 4. 3.72. Dakle, čak ne stoji nema cifra 4. 424 boda, što bi se reklo nekih, pa, slavna procena, to je se ona malo pomnoži, podijelimo, oko 22 puta brže. Dakle, što je veća rezolucija, veća je razlika. Ali ok, ovo su bili benchmarci, hajde da sad pustimo Shadow of the Tomb Raider. Pritom sam sad upravo skapirao da mi procesor čak nije ni radio u performance modu, stavio sam ga u entertainment mod, da ga on blokira praktično nekih 2 GHz, u prevodu bottleneckovo sam grafičku kartu, dakle rezultati su vjerojatno mnogo veći, ali nebitno je, nas zanima pravi gaming, idemo ovdje lagano na options, ista podešavanja, medium, ok. Završeni Tomb Raider. 72 frame-a, a podsjećanje radi Iris 6. Ne znam šta da kažem, šta ću još da probam, možda će se nekom učiniti da je za RX 6800 XT ovo mali FPS i jeste mali, a opet ovde u ovom računaru je low voltage procesor, procesor koji do 35 W ide, najčešće je tu oko 20 W, u prevodu ovde je procesor usko grlo. Međutim, ovo smo se vrtili u 1080p rezoluciji, sad ću da pokušam sa 4K rezolucijom i verujem da ću dobiti sličan FPS, pa hajde vidimo to. Pošto ovaj display je 1080p, stavili smo naš BenQ Mobius, to jest moj novi monitor, i sad ćemo da stavimo da on bude primaran, extend this display, ok, stavit ćemo da ih extenduje, i stavit ćemo da ovo bude main display. Ovaj ovde. Gde sam ubo kabel grafičke karte? Pa mogo sam da biram, mogo sam i u laptop da ubodem, pošto tu imam HDMI, a mogu i u grafičku kartu u samoj EG200 kućištu. Okej,
Ok, Sekirashi, kao što sam rekao, očekivao sam da bude sličan frame rate i jeste jako sličan. U Q80p na medium smo imali 72, ovde u 4K na medium imamo 71, što je upravo ono što sam rekao, procesor je ovde bio ograničavajući faktor. Ali i dalje sam mogao da se igram na 4K rezoluciji, na jako visokim podešavanjem, mogu sam grudem sva podešavanja na maksimum, isto bi imao, pošto opet ponavljam, procesor ograničavajući faktor, i da sve ovo priključi u neki eksterni televizor ili neki jako veliki monitor. Sekirashi, još jedan put vas podsjećam da probate Surfshark, dakle dobijete 83% popusta preko našeg linka koristići X-Code, 3 meseca besplatno, i do 4. jula dobijate antivirus, što je sjajan deal. Svakako mislim da treba probati Surfshark jer je odličan VPN, a pored toga imajte na umu da svaki put kada kliknete na taj link, probate, instalirate i slično, pomožete i X-ekipi. Šta je suština? Ovo je ultra low voltage procesor i on nije adekvatan, ali eto, čisto sam vam demonstrirao da i na ovakvoj mašini možete se igrati kako Bog zapoveda. Ali neka suština, ako imate recimo laptop koji je zasnovan na 12. generaciji procesora za mobile ili neki Ryzen 5000, imat ćete mnogo, mnogo veći FPS i dobijete bukvalno sve. Kada ste u desktop varijanti, odnosno kada imate tu eksternu grafičnu kartu i vaš monitor, tastaturu i miš, imat ćete osjećaj kao da ste za desktopom. Sa druge strane, sve otkačimo i samo napustimo ovu celu priču i odemo negde s laptopom, što ću i sad da demonstriram. Samo ću naravno izaći pre toga iz igre. Šta radim? Gasim monitor, on će sad prebaci na ovaj ovde monitor. Idem ovde i kažem mu Jet external graphic card, save to remove external graphic radio card. Gasim grafičku kartu, skinem jedan kabel, skinem drugi kabel, skinem ovaj kabel. I to koje je bilo potrebno da ja nastavim da budem u pokretu i svi podaci su mi dalje tu. I ja sad odoh, a mi se vidimo u nekom novom klipu recenzilu šta god to bilo. Ćao!